Siroti mali ratovi je duhovita i sveža priča u kojoj nema vitezova, posleratnih trauma i Nemanjića. Reč je o novom romanu, ali i prvencu mog kolege, novinara Uroša Dimitrijevića, koji je uspeo da prvih 100 primeraka proda iz svog gepeka. O svemu tome ćemo razgovarati danas. Uroše, mnogo ti hvala što govoriš za Južne vesti, što si izdvojio vreme u ovom trenutku da malo popričamo o tom. Oj, hvala tebi što me zoveš na ovaj intervju i evo, u ovu temperaturu od koliko 36 stepeni, mislim 40. Da će ovo biti prijatan razgovor. Hvala, ja se nadam. Ja sam rekla sad u najavi čega nema u romanu. Možemo da otkrijemo čega ima, ali da ne otkrijemo previše, da ostavimo malo čitaocima da sami vide čega to ima. Pa da, mislim da ima, mislim da je roman dosta svež, pošto se ranije dešava negde 2018. na 2019. godinu, jer sam ja baš to hteo da uradim. Ja sam da napišem taj neki mladački jut roman, jer mi je dosta bilo, ne da kažem problematično, nego sam se sitio malo toga što su to neke kultne mladalačke knjige i dalje knjige iz 90. godina, znaš, kao mladalačka knjiga ti je knjiga gde tip ide u telefonsku govornicu da zove nekog i ne znam ja šta. Tako da u ovoj knjizi ima, da kažemo, tih mladalačkih problema kroz tu savremenu prizmu, znači sve moguće društvene mreže, raskidi kroz društvene mreže, peglanje preko njih i, da kažem, svi ti problemi i ratovi milenijalaca koji, eto, kao sve im je, sve nam je ultra strašno i sve je nemoguće i sve je potpuna katastrofa. Mislim da je to neki talas na kom se, nažalost, vozimo, možda čak u Srbiji malo više nego negde drugdje. I baš se zato zove to kao siroti mali ratovi, zato što mislim da ih glavni lik doživljava to baš kao nekakve ratove, ali to su zapravo ono svakodnevne situacije koje ne treba ni da rešavaš, nego samo treba da ustaneš iz kreveta i obaviš obaveze tog dana. A pisao si nekih 10 meseci knjigu, ona je bila gotova već krajem prošle godine, ali onda je nastupila korona i sve to. Kako je bilo, koliko je bilo izazovno prvenac u pitanju, još se nisi imao neko iskustvo traženja izdavača i svega, kako je to izgledalo kad je počela korona i kad je sve to krenulo, kako si se snašao sa tim? Pa da, to je, prvo nisam znao šta da radim, zato što sam znao da želim da izdam ovu knjigu do kraja ove godine, mislim. Ja želim sad šta može da se uradi, druga stvar, ali želeo sam da izdam do kraja godine, a situacija nije bila ni malo povoljna. Prvo nisu radile knjižare kad je krenuo karantin. Veliki broj izdavača je, ja mislim, imao 0 dinara prihoda, osim ako nisu imali super razvijenu online prodaju, koja je inače, ja mislim, slaba za Srbiju, za domaće knjižare. Tako da dugo sam razmišljao šta da radim, kao da li da je objavim online besplatno, ali s druge strane, kao ja prvi još uvijek nemam tu naviku da čitam online i niti imam e-book i reader i šta već. I onda kao, ajde, okej, sad čekat ćemo malo da se smiri. Sad se smirila malo situacija, međutim, stvarno je bila nepovoljna situacija. Ja razumem izdavače koji nisu želi da rizikuju sa mladim, neafirmisanim, kako god da se sad ja kategorizujem autorima. Ali našao sam izdavače preko nekih drugara, to je Pressing izdavaštvo, oni su izdavali u Pressingu te stripove alternativne, stripove tih mladih autora, i onda je dogovor je bio da ja samo platim štampu i papir, a da sve ostalo mogu da radim sam. I onda mi je to bilo čak i super zanimljivo, zato što sam onda mogao da imam korice kakve ja želim, mogao sam sve da biram font, mogao sam da imam moju lektorku, tako da sam ja napravio nekakav mini tim od ljudi, gde je drugarica radila lekturu, dva druga su radila dizajn i prelom, i onda smo tako online svi tu radili u sve moguće greške. Znači, bilo je jako, jako stresno, zato što je njoj prvi put da lektoriše toliki tekst, meni i Miši i Aleksija mi samo prvi put da radimo tako na knjizi i na svemu, ali na kraju smo napravili to izdanje koje, ja mislim da smo jako ponosni kako izgleda ova knjiga, što ima taj manji format, malo podsjeća na te slatke Penguin Books, baš je onako kao džepni format i lako za čitanje, pritom, eto, znaš, imam i priliku da radim promociju kako ja želim da radim. I ono što mi je
mislim, ne znam sad, postoje, mislim, deo pisaca, možda to čak i većina koja će reći kao, a, da, ali tako svako može da izda knjigu, platiš, pa ba, da, ali kao, mislim, ako ne može drugačije ili ako ti izdavači, meni izdavači nisu ni odgovarali na mailove, ja sad šta da radim. Drugo, platio sam mlade ljude novcem koji sam sam zaradio, ja ne vidim apsolutno nikakvu sramotu u tome, nije kao da mi je tata platio hir neki moj, kao je sad meni dunulo da pišem knjigu i da imam troškove nekakve usred pandemije. Ne znam, ono, mislim, Ninja Kornjače su prve bile sam izdat, pa su napravile kaos, Kevin Smith je prodao celu kolekciju stripova da snimi taj kultni Clerks, eto, ja srećom nisam morao to da radim da bih ovo uradio i... Ali ispalo je još lepše. Mislim da mi je malo draža, baš zato što je to u potpunosti, da kažem, proizvod mene i mojih jako, jako bliskih prijatelja. A sada pričamo malo o toj promociji. To je počelo na Instagramu pre jednu nedelju dana. Da. Ti si snimio mnoštvo knjiga u svom gepeku. I kako je to počelo? Kako je krenulo? Kako se javio prvi taj zainteresovani čitalac? Aha, pa to je bilo baš smešno, jer ja sam otišao po tih autorskih, tih promotivnih 100 primeraka i onda sam se našao sa Mišom, tim mojim dizajnerom, i ne znam, bili smo na nekom ručku i posle, pošto sam ja parkirao u garaži na ulicu Vencu u Beogradu, i kao otvorili smo gepik, sad ništa, mi samo slikamo knjige, nešto se zajebavamo, nemam pojma ni ja, i prolazi jedna žena sa ćerkom i gleda i gleda i gleda i gleda sve vreme, gleda u knjigu i kao šta je to, i ja joj objasnim i kao... Ja sam novinar, ovo je moj roman prvenac, ako hoćete, evo mogu da vam poklonim, mnogo mi je drago što se interesujete. Ne, ona je insistirala da kupi, onda smo vidjeli da zapravo prvo je jako dobra fora, drugo, mnogo je privlačan dizajn, znači ako njoj uspio da, jer mi nismo ni izgledali lepo, imali smo i maske, nije prišla ona žena zbog nas, nego je prišla zbog korica knjige. I onda je bilo to kao, okej, okay, ajde probamo tako da se... Da prodajem bukvalno iz gepeka ta malo del boy fora, i to je radilo nenormalno dobro. Mislim, nenormalno dobro za moje uslove, za nekog ko nema toliko veliku aktivnost na društvenim mrežama, da prodam 100 za nedelju dana mi je bilo nevjerovatno. Pritom, eto da, zbog korone to nisam mogao da imam klasičnu promociju, ali to mi je opet malo nekako i... Mislim da mi je malo bilo... Iskreno bilo lakše, zato što te promocije nekad umeju da budu toliko dosadne. Ja bi se prvi smorio na sobstve promocije, što je ono kao, sad sedimo negde, neki ono dom kulture, ne znam, čeka renoviranje, ono zeza, ozvučenje, nema pojma, ovako odem do... Mislim da je super način da upoznaš čitaoce, dam im personalizovanu posvetu, oni se oduševe kao da... Znaš, kao ono u Starbucksu kad ti pogreše ime, pa si sad srećan, pa onda kačeš to na Instagram, tako su i oni kačili, tako si povećavala tako si povećavao broj porudžbina. I mnogo mi je drago, jer neke od tih ljudi nisam video godinama, neke sam tek tad maltene upoznao. I baš sam se sa svima njima ispričao, mislim da je to mnogo bolji kontakt sa publikom nego da sad mi, da ja nešto pričam u prazno, oni me kao sluši, pa posle ja to nešto čato potpišem, stavaju u redu i kao idemo. Tako da mi je malo i ova situacija, nažalost, išla na ruku da to ispadne baš super. A kako je bilo kad si došao u Niš? Su se javljali i ovako ljudi koji su videli to preko Instagrama ili samo tvoji neki drugari i slično? Kako je išlo u Nišu, pošto si ti odavde? Pa, u Nišu je išlo, najviše sam prodao u Nišu, da. Mislim, dobro, da, naravno, to što tu imam i najviše prijatelja i svega toga, ali opet je bilo nekako najviše interesovanje, jer neki ljudi koji me znaju ono kao klinca, ne znam, kao kad smo išli na rejvove, kad sam ja hteo da budem DJ ili ne znam ja šta, su bili zainteresovani, kaže, prvo kao hoću da podržim priču iz našeg kraja, drugo, ne znam, čitao sam tvoje ranije tekstove, nedostajao mi je takav način tvojeg pisanja, se moje pisanje malo promenio kad sam prešao iz jedne firme u drugu, tako da je, jako sam zadovoljan, jako sam srećan i pre svega sam nenormalno zahvalan tim ljudima na odzivu i na, da kažem, pomoći u promovisanju i, da kažem, prodaji
i mogućnosti da ova knjiga eto živi u ovakvim uslovima. A rekao si da se knjiga praktično binđuje, da se čita onako u jednom dahu. Kome je preporučuješ, pošto jeste mladalačka, da li je preporučuješ i ljudima koji su eto naših godina, mlađi, stariji, kome bi preporučio, ko može da najviše se zabavi ili da uživa u ovoj knjizi? Pa da, ja sam je pisao tako, mislim, nisam imao te tako jasne granice, ja bih volao da se ona svidi svima, ali mislim da zbog sadržaja, da zbog je milijardu nekih aktualnih referenci u knjizi, mislim da je to negde naši goj, znači 29, 30, pa 5 godina plus, 5 godina minus, i mislim da su oni najbolje reagovali. Međutim, zvala me skoro kuma moja da mi javi da čita i da je oduševljena i da se odavno nije tako smela, da je naročito prija tokom korone, da želi da, ne znam, e sad koliko ona pristrasna, pošto smo mi, ne znam, to srodstvo, ali kako se to vodi, ne znam, ali uglavnom da, to mi je poenta, znači nije ovo nikakvo epsko delo, niti sam ja u tripu, e sad hoću da postanem pisac, želim da ostavim trag nekakvog društva, ne, ja sam napisao, ja mislim, ima tu dosta kao depresije u tom romanu, ali to sve je bazirano na nekom humoru, tako da je s druge strane opet dosta vedra knjiga i stvarno se lako okreću stranice. Javljali su mi se ljudi da su je pročitali ono za dan jedan ili za dan i po, ono, ako su na odmoru, to se tako iskoristi, tako da u principu ono mogu svi, ali najbolje naši mladi ljudi. Uh-huh. A meni su se jako dopale ove kritike koje su na kraju knjige, da je lik iz romana bliži onako iz serije nego nekom tipičnom liku sa početka 21. veka. I posebno ovo da je knjiga film bio bi urnebesan. Da li bi voleo da se tako nešto obistini što kažu ovde kritičari, da to bude neki scenario za neki film, seriju? Rekao si da ne može da bude scenario za seriju Dragana Bjelogrlića, to nam je jasno, ali da neko drugi možda proba. Ne, mislim, ja bih volao da on to radi, jer ja mislim da on stvarno napravio neku prekretnicu u tom načinu snimanja serija domaćih naročito. Mislim, ne domaćih naročito, nego domaćih. Naravno da bih volao da to... Ja se mnogo ložim na to, na multiplatforme, multiverzume, na sve te stvari koje su sad aktualne, naročito na američkom i na britanskom tržištu, tako da bi ja jako volao da pišem i strip i seriju i igrica, znači sve živo što može, i mislim da jeste zgodna. Znači on ima kao dovoljno tog nekog unutrašnjeg monologa i te neke, da kažem, introspekcije, a s druge strane opet ima dovoljno dijaloga da to bude dinamično i da bude i filmično, i ima dosta brzih scena, tako da, da, ja mislim da to sve dolazi iz te gomile stripova i serija koje ja gledam zapravo, da je, zato je to više liči na seriju nego što, da kažemo, liči na roman, ali opet nije samo scenarij, gde je kao opis scene i dijalog. A pomenuo si sam, za gledalce, samo da ih uputimo ko ne zna, ti si bio novinar Vajsa, sada BBC-a na srpskom. Koliko ti je svo to iskustvo i taj način pisanja uopšte pomogao ili je potpuno drugačiji u knjizi? Da li bi mogao da porediš taj novinarski rad sa tim načinom pisanja knjige? Ja kad sam radio za Vajs, tu sam, ne da kažem u potpunosti, ali tu sam imao mnogo, mnogo slobodniji stil i to mi je bilo super za te godine kad sam počeo da radim za njih, da sam imam 23, 24 godine, ne znam. I to mi je bilo odlično da mi se ono kao opusti ruka, da vežbam što više, da Vajs imao ogromnu pokrivenost, bilo je dosta komentara, bilo je dosta i onih hate komentara, tako da malo kao tu. Očigledno, kad sam došao u BBC, stil je bio mnogo, da kažem, ne mnogo, ali bio je malo svedeniji, ali sam tu nenormalno mnogo naučio. Nenormalno mnogo sam naučio pišući strane vesti, pišući po tim BBC-evim standardima. Mislim da bukvalno da nije bilo BBC-a, ova knjiga ne bi bila, stil je dosta bolje izreliji nego u Vajs tekstovima, opet je prisutan taj humor, tako da je meni to novinarsko iskustvo neverovatno pomoglo u pisanju knjige, naročito to taj razgovor sa ljudima gde kontaš. Meni mnogo smeta u književnosti kad čitam, kad su mnogo nalickane rečenice, kad kažeš kao jevo te ovako, izvini, kao niko ne priča tako.
a mislim da su mi baš ti intervjui pomogli da ti liku izvuču što prirodnije. I mimo toga i sve te prelepe, bizarne, ludečke priče koje radim u novinarstvu, ne znam, od čoveka koji je umjesto metroa hteo da napravi mrežu gondola u Beogradu, pa do najljuće papričice na svetu koje sam probao. Mislim, to su mi stvarno ono, nenormalno dragocene iskustvo. A ti se za nekoliko dana seliš u Francusku, da li smemo to da otkrijemo? Da. U pitanju su master studije, je li tako? Jeste, da. Selim se u Pariz, dobio sam stipendiju za taj master gde ću ukratko proučavati prebacivanje video igara u filmove, tako da mi je to ono, ja mislim, idealni životni scenarijo ako sam hteo ikad da nastavim sa studijama još, pošto sam morao pre apliciranja da nađem i mentorku i da napišem taj predlog teze i kad mi je prihvatila i kad mi je rekla kao pa dobro, vi preko leta igrajte malo te igre, kao da uđete u materiju, sam bio pozornut šta se dešava ovo. I još kao neko će da me plaća za to, ono, moram da se ubodim, da vidim da li sanjam. Tako da, jako se radujem tome, jako sam uplašen, naravno, jer kao, mislim da je ovo dosta nezgodan trenutak da se bilo šta menje, seli, ali opet ovo je jedini trenutak kad sam to mogao da izvedem, tako da se, s druge strane, jako radujem tom Parizu i sve na tome. A šta će biti sa knjigom u tom periodu, pošto je prošla ova promocija u Gepeku, šta sad sledi, gde mogu da nabave sada oni koji bi da čitaju? Pa sad sledi, sad knjiga bi trebalo uskoro da stigne u knjižare, tako da ja ću nastaviti da radim online promociju i mislim da, naravno, ću da budem sad što češće u Srbiji kao pravi gastoz, tako da ću opet moći da dođem i da potpišem knjige onima kojima, nažalost, nisam stigao. Moram da se izvinim tim ljudima koje sam, da kažem, ispalio zato što, eto, knjige su nestale. Ali da, bit će u knjižarama, možda radimo još jedan tiraž, pošto mi nismo radili veliki tiraž, sam bio u strahu, jao, šta ako probam samo 30, šta radim sa 150 druge knjige, ili tako nešto. Tako da, mislim da ćemo sad malo da povećamo tiraž, što mi je baš drago, jer je interesovanje mnogo veće nego što sam ja mislio da će biti. I to je to, ne znam šta će nadalje biti, možda ću još nešto pisati uz knjigu, možda ću imati neke... Da li ono uopšte zaslužuje nastavak, da li kraj sugeriša će biti nastavak? Ja mislim da bi nastavak bio onako malo na mišiće ako bi se radio. Imam neke ideje šta bih drugo pisao, ali konkretno, mislim, ono, ako publika izda što želi, ali snimit ćemo drugu sezonu, ono, za duplo veće pare, ali zase mislim da je ovo ta priča, da je nekako lepo zaokružena. Možda kad prođu neke godine, pošto, eto, da ne otkrivam sad taj kraj i radnju toliko, ali mislim da ću iz mog životnog iskustva možda imati materijala za drugi deo, pa ćemo vidjeti. Super. Hvala ti mnogo što si izdvojio vreme i želim ti svu sreću. Hvala tebi mnogo i vidimo se i čitamo se. Hvala vama što ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.